Ovo iza mene je Krupac. Negde posle 9, utorak 26. oktobar. Bilo je više poziva da su u Krupcu postavili ovu ležeću prepreku. Ajde ležećeg policajca pod navodnicom. Dakle, ovo iza mene je Krupac, a ovo ispred mene je taj ležeći policajac. Evo ga. To je postavljeno po nalogu gradske uprave. Skoro nisam toliko poziva iz Krupca imao kao ovih dana. Danas sam zvao načelnika odeljenja za urbanizam. Rekao mi da je dat nalog komunalcu. Zvao sam i Tomicu Aleksića, šefa u parking servisu. Rekao je da danas prepodne njegova ekipa ide da završi neke poslove u gradu i dragi Krupčanci, negde oko podneva posle 12.01 doći će ovde da obeleže ovog policajca ležećeg, pa izvinite pod navodnicama, i da postave tu neke znake, posle toga još po nešto. Evo, to je to. Nema vozila. Evo ga, ide jedan. Ode na višu.